Šta radiš to? Hoćeš njemu reći? Malteriš. Malterišeš, svaka ti čast. Ne tu, ne spuštaj tu da se ne isprlja, da ne pokupi prašinu. Ajde. Svaka čast. Ajde uđi, pa uđi. Ja sam da uzem mistriju da izmešam. Uzmi, ajde, kaži. Grado, ajde, mora da uzmi neko misli. Pa ću ja dati. Ajde. Da vidimo šta drugi ovaj majstor radi. Šta ti radiš, Gligorije? Evo pravim klupu. Praviš klupu. Za majstore. A, za maj... Nije za tebe, nego da pomogneš majstorima. Da, kod. Pa bravo si. Dobro. Pogledaj. Vaši. Najviše ću biti matematički. Šta ćeš biti? Matematički čovjek. A ovo je samo onako kao hobi, jel tako? Da. Da znaš i to da radiš. Dobro, odlično. Ajde, mahni Gile, čao. Ja.